kućni mislili na njega. Da. Sa njom je ponovo dr. Vladimir Tmušić iz Univerzitetske klinike u Beogradu i vrlo zanimljiva tema, a to je koje cveće mi možemo da držimo i koje nam je opasno za zdravlje u kući, a koje ne. Da. Pa eto, u ambulanti nam je u posljednje vreme nekoliko navrata došla su deca koje su uzela, igrala se iscepe deo lista i onda stave, igraju se sa tim i stave usta. To može da bude jako opasno, jer većina biljaka koje su kućne biljke su toksične. Neke manje, neke više. Većina biljaka, kao što je ovaj adam kog vi držite, je toksičan i on sadrži kalcijum oksalat. Većina tih biljaka sadrži kalcijum oksalate, a ti kalcijum oksalati izazivaju iritaciju lokalnu. Znači, to može da bude iritacija na prstima, gdje se deca držaju, može da bude opasno ukoliko trljaju nakon toga oči. I ukoliko stave usta, iritacija lokalna u ustima, ukoliko progutaju, sve se dalje komplikuje, također izaziva iritaciju. Znači, u suštini mi sada govorimo o tome da je ono toksično i da je nezdravo zbog dece koja to mogu da uzimaju, a ne zato što udišemo sad toj... Ne, znači ne pričamo... Znači ne o velikima, ako imamo decu može. Da, ili ukoliko nećete da jedete. I ako nećemo da jedemo. Ili ukoliko nemate životinje, znači psa ili mačku, također može da bude opasno. Tako je. Čisto da ljudi znaju da nije samo održanje u prostoru. Da, ovo je lijander. I predstavlja jednu od pet najotrovnijih biljaka na svetu. O, a tako je lep. Da, tako je lep i tako je čest u našim uslovima, posebno leti u dvorištima. Jeste. Ali vodite računa, zato što on sadrži digitalis i može da bude jako kardiotoksičan. Znači, ovi izazivaju lokalnu iritaciju, a ovaj može da i poremeće srčanog ritma i druge komplikacije u organizmu i može da bude fatalan. Juj, imam ga u dvorištu na moru, imam decu malu, znači nema ga više. Znači, da se seče. Dobro, tata, dok ne poraste, ne porastu deca... Da, još nemam ovde, ali kad smo kod ovih jako toksičnih biljaka, to je biljka ricinus, koja ima jako ukrasne, lepe listove i ljudi dosta često sade po baštama. To je prema Guinnessovoj knjizi rekorda najotrovnija biljka na svetu. Ima je kod nas u ljudi sade po baštama. Znači, kod male dece samo dva zrna, pošto oni imaju zrna, mogu da budu fatalna. Kod odraslih ljudi, to je prema podacima 4 do 8 zrnaca, mogu da budu fatalna. Ricinus, zaboraviti. Znači, zaboraviti. Ako imate decu i ako jedete biljke. Dobro, šta je još opasno, pa ćemo onda reći šta je potpuno bezopasno. Da, znači ovo je sabljica. Samo da napomenem za ove sve biljke sa ovim što sadrže kalcijum oksalate, to su sve ove koje ćemo sada navedemo i adam. One, znači, izazivaju tu lokalnu iritaciju. Kako mi možemo da pomognemo detetu? Znači, postoje preporuke samo da se isperu ruke, obavezno vodom da se isperu ruke, usta da se isperu, ali ne tako da dete guta vodu, nego ili mokrom krpom da isperemo usta. I odmah kod lekara. Znači, bez da se ne daje mleko, da se ne pokušavaju nikakvi manevri tipa izazivanje povraćanja ili bilo šta. Znači, samo lokalno da se očisti i da se odmah ide kod lekara. Dobro. Posle sabljice ovde je još Difenbahija čuvena, koja je dosta česta, a takođe otrovna. Dobro. I zato je treba izbjegavati. Zatim Spatifilum, da. Spatifilum. On je isto otrovan. Zatim... Ovde nam je šta je ovo? Ovo je bršljan. Bršljan. Bršljan je otrovan. Također ova zlatna lozica, puzavica, ona je isto toksična i sve one izazivaju iste ove tegobe, lokalne iritacije. I sve što treba da uradite je da isperete i odmah, ukoliko ovo dete, znači odmah, lekar i hitna pomoć. Dobro. E sada, ono što dete jako malo čapne, neće biti ništa. E, znači ovo su biljke koje mogu i deca i kućni ljubimci, ukoliko uzmu, neće im biti ništa. Znači, to je ovaj zeleni ljiljan, dok je običan ljiljan toksičan, da kažemo. Aha, zeleni nije. Zeleni nije. Dobro. Ovo je drvo para. Ono isto nije otrovno. E sad, ova dracena, koja je dosta često i lepa, je stvarno i super što imate, jer nije opasna po vašu decu, ali može da bude opasna po pse i mačke. Aha. Da, ovaj najlepše cveće od svog ovde, to je ljubičica, ona je bezopasna. Bezopasna. Znači, i za pse, i za mačke, i za decu. Dobro. I ovo je, šta je to? Begonija. Begonija, da. I begonija, znači, slobodno mogu... Ne mogu baš slobodno da konzumiraju, ne moraju da je jedu, ali akoliko uzmu neće im biti ništa. Hvala doktore mnogo, evo sada znate šta ćete izbjegavati ako su vam deca u blizini, a šta ne. Za početak ja idem odmah da sklonim onaj. Da, sklonim, da.
njega cijele.